Tu je on, ajde sad. Znate, skupaj. Skupaj sad. Evo, nije. Je li izašao? Nije. Evo, tu se malo polako, sad samo ne mogu. Kako je to, šta ja vedu? Šta je? Da vidimo koji će. Oooo, Dule! Pusti ga sad. Daj mokro više. Koliko metra ostaje? O, ima 2 metra sigurno, Dule. Ima. Ovo je 2 metra sigurno. Zakačio školski. Jel se dobro zakačio? Tamo. Hoće ispod i gotovo, ha? Aaaa, koja grdosija. Idemo da ga vežemo na obalu, dođemo da predimo, pa ćemo početi. Vraćaj. Gdje je? Tu je. Igore, zakazao si. Sam najzad te guvati fejs. Šta bre, ovo ima 80 kila, nemoj me se. Sigurno. Jel možeš sam? O Bože, aleluja. Ajde, Dule. A, Isuse, to šta ste vas dvoje uhvatili? Ajme. Da li ima 2 metra, nemoj me se. Ima. Ovo ima bre 80 kila. Kakvi 2 metra? Bravo. Idemo da ga vežemo i vraćamo se.